Dobrodošli u Strski Gameplay, ovo je četvrta epizoda Minecrafta i u ovoj epizodi ćemo ići u pakao. Tako da, kao što vidite, napunio mrak, tako da ćemo veoma brzo ići da spavamo i da vam pokažem, malo sam doradio baštu, mislim završio sam je, kao što vidite, lepo izgleda, završio sam staklo, obro sam je bio jedno, nisam imao dosta semena da završi sve, ali uglavnom je posađeno. I napravio sam gomilu hleba, kad sam obrao baštu dobio sam dosta pšenice, tako sam napravio hleb, svo meso sam bio pojeo, tako da spremim sve što mi treba i idemo u rudnik. U redu, evo me nazad i idemo u rudnik. Sada želim nešto da kažem, pošto veoma dugo, i to jako dugo, nisam uploadovao nijedno video, to je zato što trenutno stvarno nemam vremena, ali pokušat ću to da popravim i da malo češće uploade. Tako, jest. I da, ako želite da snimam Sky House ili neku drugu mapu, na primjer Skyblock, Sky House ili šta god drugo da znate, napišite u komentarima šta želite, ja ću naći skinuti i snimiti. Tako da, ako želite da nešto snimam, neku mapu ili amaturističku mapu, napišite u komentarima. Tako da sad treba da nađemo lavu. Evo ga. Super. Pa nije mi trebala voda. Da vidimo da li ispod ima lave. Ispod nema lave. Ispod ovdje ima. To ćemo... Ok. Znači možemo ovaj da učitimo. U redu, skupit ću dovoljno obsidijana i odmah se vraćam. U redu, evo me nazad. Vidio sam tamo jedan deo pećine i pošto sam na dobroj visini, želio sam pogledati da li tamo ima dijamanata. Ali kao što vidite imam 13 obsidijana, fali mi još jedan i imat ću dovoljno za sve. Što mi treba? Sad 10 mi treba za teleport do pakla i 4 da bi napravio tablu za čaranje. Nemoj ti mene da gađaš. Ja sam Romeo. Samo me gađaš. Ja sam Chuck Norris. Samo se šalim. Čini mi se da ovdje neće biti dijamanta. Zlato. Nerven. Pa gdje si, drugar? Šta radiš u lavi, čoveč? Te nije vruće u lavi. Ljudi. Krompir. Šta reći? Dobar pronalazak. Sad, još zlata, ali ništa od dijamanata. Da nije imamo uglje kod sebe. Napravimo malo baklji. Također šta sam želio da uradim, pošto sam ovaj kofe napunio vodom, da bih ugasio lavu i dobio obsidijana, ali pošto mi ne treba, ove kofe ću isprazniti. Znači ono neće biti voda u njima i napunit ću ih lavom. Tako. Ovdje izgleda da nema dijamanata. Pogledaj tamo. Dijamanti! Našao sam ih. Ovo će vjerojatno biti samo jedan.
Moram pažnije da bude. Dva, dobre. 3! Ovo je odličan pronalazak. 6 dijamanata. Ovo će biti od velike koristi. Sviđa mi se. Metal baš i ne kopamo što mi trenutno ne treba, ali što da ne, iskopat ćemo malo njega. U redu, krenut ću se, vraćam kući i čim se vratim, vraćam se na snimanje. Napadnut sam! Već došli. Ok, vreme za vraćanje kući. Izgleda da sam se izgubio. Ponovo. Ovdje sam kopao obsidijan. Verovatno sam... ovo je mogla bude lava. Verovatno sam došao odavde. Koji si sad pa ti, čoveče? Zli patuljak. Mrzim zle patuljke. Gdje mi je kuća? Hoću da se vratim kući. Nije ovdje. Evo je kuća, našao sam. U redu, idemo gore i da napravimo teleport do pakla. I tamo začaraj. Također bih mogu da napravim dijamantsku sekeru. Čekaj. Razreći mi da malo više mjesta. Dobro. Da organizujem sve predmete i onda se vraćam. U redu, idemo da zasadimo ovaj krompir. Glupi creeper! Moja kuća. Glupi creeper. Moje merdevine, sve je uništeno. Glupi zombi. Ne! Da li je ovo normalno? Čaj, da me ubiju sad. Spavaj! Daj! Moja kuća! U redu, samo da popravim ovo. Čovječe, koliko puta ću morati ja pauziram video. U redu, ja mislim da je dobro sad. Popravit sam koliko... Čak je moj staklenik uništen. Idiot. Dobro. Posadimo krompir i završimo s tim. Dobro. Da završimo ovo. Treba će mi flint. Treba će mi 2 dijamanta. Treba će mi sva koža koju mogu da nađem. I
drvo. Koje očigledno nemam baš. Dobro. Sad, tabla za čaranje ide ovako. Ne, treći mi papir. Ovako. Javanska sekvira. Strani imam išta šećerne trske, 4. To je dovoljno za jednu knjigu. Ovako pravimo knjigu. I onda tabla za čaranje ide ovako. Bum. I sad vratimo se stari kovčak. Napravimo upaljač. I krećemo. Te želim da stavim teleport. Mogu bih... Ovdje je dobro mjesto, samo želim da napravim nešto. Ovako. Ovdje ćemo stavimo teleport. Šta bi? Aha. I bum! Pogrešio sam. Trebao sam jedno dublje. Nema veze. Sad mi fali jedna kalusa. Eto ti. Stavimo 2 ograde. To je to. Da se pripremimo za pakao. Želim napravim kuću. Jedna tablu za čaranje. Ubite da je postavim. Može ovdje. Ovako, znači, reći 1, 2, 3, da, može. Tu ćemo. I onda 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, za knjige, može. Idemo u pakao. Mislim da je to sve što mi treba. Idemo. U pakao. Dok se pravi pakao, vidim koliko mi je ostalo vremena za ovu epizodu. U redu, imamo još nekoliko minuta. Evo ga, pakao. Dobro je, nisam na nekoj najgori mogućoj poziciji. Na primjer u vazduhu, a oko mene je lava, to je dobro. I nema lave da mi pada na glavu, sviđa mi se. Dobio sam dobro mjesto za pakao. Evo ih, pigmeni. U redu. Nema onoga što ja tražim. Tražim tvrđavu. U papu to tražim, ali izgleda da nisam imao sreće. Eno je! Savršeno. U redu.
to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali i ako jeste, lajkujte, stvarno mi znači. I u sljedećoj epizodi idemo u onu tvrđavu da nađemo Nether Warts i posle toga pravimo napitke. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!